Poštovani gledalci, dobroveče, počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. Situacija u Pirotu ne razlikuje se mnogo od one u ostatku Srbije. Sneg uzrokuje probleme u saobraćaju. Prema informacijama iz javnog preduzeća Komunalac i javnog preduzeća Putevi Srbije, sva raspoloživa mehanizacija je na terenu i ekipe stalno čiste sneg sa kolovoza. Vodite računa ukoliko izlazite u ovakvim vremenskim uslovima, česte su povrede usled padova na snegu i ledu. Proveravali smo koliko je pacijenata zbrinuto na ortopediji i opšte bolnice Pirot zbog takvih povreda. Sneg otežava posao i službi hitne medicinske pomoći. Služba, saznaćete kako ova služba funkcioniše tokom ovih ledenih dana i koji pacijenti se najčešće obraćaju za pomoć. Najteže je i najugroženiji su, reklo bi se, meštani udaljenih sela. Na selima su pretežno stari i putevi do pojedinih sela su veoma nepristupačni. Ekipa Radio Kluba Pirot, Crvenog krsta i Štaba za vanredne situacije obišla je danas meštane sela Topli do i Zaskovci. Čućete da li su oni imali neke probleme i kako se snalaze žitelji ovih sela tokom ovih ledenih dana. Ostanite sa nama do 19 sati i vesti dana na početku. Ekipe Komunalca na terenu čiste ulice u gradu i puteve ka selima. Da li ima više pacijenata na odeljenju ortopedije opšte bolnice zbog povreda na snegu i ledu? Korigovane cene daljinskog grejanja od nove godine. Ove godine, dok sastavljate listu želja, ne zaboravite da budete zahvalni na dobrim stvarima koje ne treba menjati. Prijatelj ostaje prijatelj i u novoj i u godinama koje dolaze. Srećna Nova godina i Božić. Dunav osiguranje. Saobraćaj na državnim putevima odvija se otežano zbog loših vremenskih uslova i novih snežnih padavina, saopšteno je iz javnog preduzeća Putevi Srbije. U saopštenju se navodi da je sva mehanizacija stalno na terenu, da raspolažu u dovoljnim količinama soli, rizle i kamenog agregata. Iz ovog preduzeća apeluju na sve učesnike u saobraćaju da bez preke potrebe ne kreću na put, a ukoliko krenu da obavezno imaju zimsku opremu i lance u brdovitim i planinskim predelima, kao i da poštuju ograničenja brzine i da brzinu kretanja prilagode uslovima na putu. I ekipe javnog preduzeća Komunalac su stalno na terenu. Čiste ulice u gradu i puteve ka selima, rekao je direktor ovog javnog preduzeća Bovan Tolić. Koordinator gradskog štaba za vanredne situacije u Pirotu Sreten Savov kaže da su dobro organizovani i da je štab u pripravnosti da reaguje u problematičnim situacijama i u slučaju većih padavina. Zbog poledice i snega učestali su padovi koji za posledicu imaju povrede poput preloma i nagnječenja zglobova ruku i nogu. Na odeljenju ortopedije opšte bolnice Pirot kažu da je ovih dana situacija uobičajena i da ima i pacijenata koji su u bolnici zbog ovakvih povreda. Na odeljenju ortopedije opšte bolnice Pirot trenutno su 23 pacijenta. Među njima i 76-godišnja Darka Ivković iz sela Štrbovac, koju su pre nekoliko dana zbog toga što je bila potrebna hitna lekarska pomoć zbog povrede kuka, usled nepristupačnosti terena zbog velikih snežnih nanosa, iz sela evakuisali pripadnici Niške ispostave Gorske službe spasavanja. I tako me uprtili da ne mogu da mrdne i nogi i sve. I sve me kaže, ništa se ne brini, ne daju nikome da prilazi, oni sami kao da sam ja njina majka. Prigrnuli me za ruke, oni svi, i izneli me tamo na saonice, dokle je bilo snega, oni su išli na saonice, odakle nema snega, prebacili me u kombili, šta je, bilo je noć. I ovdje su me dovezli i predali kao da su me ovdje dočekali, ne znam da sam ja neki, ne znam šta. Sad sam dobro. Trenutak nepažnje na snegu uzrok je i povrede skočnog zgloba Novice Živića iz Bele Palanke, koja je, kaže, sanirana na vreme zahvaljujući brzoj reakciji lekara Pirotske bolnice. Sneg je odmeknuo, nisam dovoljno ni primetio. Otkliznuo sam se na ravno mesto, ravno je dvorište i osjetio sam odmah prelom noge u stopalu i pozvali smo tu komšije, došli su kolima i došli smo u Pirotu u bolnici.
Sada ste dobro? Sada smo dobro, operisano sam pre neki dan i čekamo da otpusnu listu da idemo kući. Na odeljenju ortopedije kažu da je situacija uobičajena za ovo doba godine. Platnih pregleda ima 50-ak, to su uglavnom završavaju one intervencije, repozicije i gde se pacijenti vraćaju na kućno lečenje. Osjeća se mali veći priliv pacijenata za hirurško lečenje. Najčešće se radi o skočnim zglobovima, prelomima kuka i prelomima ramena i podlaktica. Trenutno imamo 23 pacijenata na odeljenju. Operaciona sala radi svakodnevno, znači po 2-3 pacijenata. Nemamo zastoja u radu. Među medicinskim osobljem koje radi na ovom odeljenju je petoro specijalista ortopedije. Nije drastično povećan broj pacijenata koji se ovih dana obraćaju službi hitne medicinske pomoći. U službi kažu da na sreću nisu imali pozive iz udaljenih sela. Vremenski uslovi otežavaju pristup ekipama službe hitne medicinske pomoći pacijentima prilikom intervencija na terenu. Ovih dana, kažu, na svu sreću nisu imali pozive iz udaljenih sela. Nemamo neki pojačan broj poziva, a i mi vršimo rigorozniju trijažu pacijenata i sve ono što nije životno ugrožavajuće, sada se ne prima, daju se saveti i gleda se da se ipak ne ugrožava niti čitav tim koji kreće do kućne posete, niti pa posle zajedno sa pacijentom ako treba da se poveze do bolnice. Kažem, na sreću nismo imali takvih ozbiljnih poziva. Poslednjih dana najčešće se za pomoć obraćaju hronični bolesnici, kao i pacijenti koji imaju probleme sa pritiskom i stomačnim tegobama. Imamo ove hronične bolesnike naše, astmatičari često reaguju, kod njih obavezno idemo ili oni koji žele da se inhaliraju, nemaju sopstveni inhalator, dođu ovde pa ih inhaliramo i špricamo. Srčani bolesnici dosta reaguju po ovom vremenu. Imamo pacijente sa povišenom telesnom temperaturom i sa respiratornim tegobama, a imamo i one sa povišenom temperaturom i stomačnim tegobama. Ima pacijenti samo sa stomačnim tegobama. Bilo je i nekoliko slučajeva padova na ledu sa prelomima ruku, nogu. Broj poziva, ambulantnih pregleda i kućnih poseta nije drastično povećan ovih dana, kaže dr. Mančić. Meštane udaljenih staroplaninskih sela Topli Do i Zaskovci obišli su danas članovi Radio kluba Pirot i Crvenog krsta Pirot. Sa njima je bio i koordinator gradskog štaba za vanredne situacije Sreten Savov. Posle uspešne akcije sa mnom u studiju Bojan Božić i Milan Radovanović, članovi Radio kluba Pirot. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, poštovanje. Iz prve ruke da čujemo kakva je situacija na terenu, jesu li prohodni putevi, imali smetova? Pa evo, pre svega, poštovanje vama i vašim gledalcima. Naravno da poželim svima srećnu novu godinu i praznike. Što se tiče današnje situacije, evo da kažem, to je samo jedna u nizu naših akcija i po tim nekim projektima koje smo planirali, u stvari kojima smo planirali da obilazimo sela, mi smo to, eto, nazvali ove zimske patrole. Tako da, evo, iz prve ruke, kao što rekao ste, mogu reći da su putevi prohodni i ka selu Topli Dol i ka selu Zaskovci. Znači, to je bez problema. Evo, i mi smo bili sa terencima, znači za terence nije problem. Na par mesta je taj odron za koji verovatno svi znaju, kogod bi se uputio prema Toplom Dolu, znaju na jednoj lokaciji da postoji taj odron. Naravno, lepo je to obeleženo, postavljeni su znaci, tako da što se tiče prohodnosti puteva, sve to u redu. Evo, i mi vidimo kadrove koje ste vi danas zabeležili. Dakle, evo, kakva je situacija na terenu? Da, tako je, evo ja da vam kažem, svaka čast ljudima iz komunalca, redovno obilaze te puteve, redovno se to čisti i stvarno je to bez problema. Imamo i informacije sa drugih lokacije, sa drugih mesta, ali o tom potom čućemo se na tu temu. Uručili ste pakete hrane meštanima, doneli ste im i potrebne lekove. Koliko je paketa bilo pripremljeno? Bilo je 30-ak paketa. Podeljeni su paketi najugroženijim, najstarijim osobama i usamljenim osobama i onima koji je to najpotrebnije.
Crveni krst je donirao te pakete, a na našu inicijativu je cela organizacija radiokluba. Eto, ispratili su nas i komunalac i opština, to je gradski štab, tako da smo mi tu kao neka ta patrola obezbedili taj karavan da bude i komunikacija uz pomoć naših radioveza i tim našim vozilima stigli smo na lokaciju bezbedno i vratili se bezbedno. Sad ove starije meštane sigurno ne iznenađuju vremenske prilike, viđali su oni to pa da, oni život, su ali više stari... nemaju taj elan i snagu da se sami izbore možda sa nekim situacijom. Oni jesu stari i žive sami, deca kao deca, otišla, sišla u grad ko poslom i tako, ali oni su tu navikli, oni su, da kažem, Gorštaci koji znaju kako je, ranije su bili i veći snegovi, ali eto, kad god kukaju samo to da su im putevi malo bolji i oni mogu da se greju, imaju doktore, lekare koji ih posećuju tako mesečno jedan put i navikli su oni jednostavno to. Šta im je najpotrebnije, šta vam kažu? Pa evo, ako vidite, znači, u koju god kuću smo danas ušli, to je pre svega bio osmeh, onaj iskreni osmeh, i to je ovako, da kažem, sve nas malo dirnulo, naravno satisfakcija je da eto, mi pored svih naših obaveza, da kažem, i šta, hobi, što ono nama, taj hobi koji nama sve to omogućuje, i nama je to stvarno neka sreća da pomognemo tim ljudima. Njima je u suštini najpotrebnije, danas smo imali par situacija da vidimo, već su im pri kraju drva za ogrev. Naravno, mi nismo u mogućnosti da to obezbedimo, ali eto, apel njihovim porodicama koje žive dole u gradu, koje žive u Pirotu ili bliže Pirotu, nebitno, da odu da posete svoje roditelje gore i da pomognu ljudima da se u stvari na kraju krajeva uvere da njima stvarno nedostaju ta drva. Što se tiče ovih osnovnih namirnica, to je ono osnovno, znači to je ulje, to je zejtin, to je so, šećer, onih osnovnih stvari oni su vjerojatno sebi obezbedili, ali uz pomoć Crvenog krsta, to su veliki paketi, tih nekoliko 25 ili 30 paketa, kao što rekao smo, su već odnešeni gore, u planu je još niz akcija kojim ćemo posetiti još neka sela i naravno da eto, pomognemo i tim ljudima. Evo, da ne zaboravim, s nama u ekipi bio i naš kolega Miroslav Ćirić, Miško, i naravno zahvalnost našim kolegama koji su nas pratili sve vreme dole u Pirotu, pošto smo imali radio vezu na mnogim lokacijama, nije bilo signala mobilne telefonije, jedini kontakt je bio preko ovih naših radiolinkova. Koliko je meštana u ovim selima i kako se oni snalaze? Pa u Toplom dolu ima oko 30-ak meštana, u Zaskovcima nešto manje. Ali kad smo se pojavili gore, dočekali su nas i predsjednik mesne zajednice, izađu tu po dvoje, troje meštana koji su onako, da kažem, mogu da šetaju po ovim zimskim uslovima, i onako, otišli smo od kuće do kuće, posetili starije, to je to. Gde ćete još patrolirati? Da, lepo ste rekli to, kao što rekao malo pre, jeste, mi smo to tako u žargonu terminski nazvali te neke zimske patrole, to možda malo i deluje grubo iz nekih drugih aspekata, ali planiramo, znači, da obiđemo do Kamika, da odemo možda do Sinje glave i naravno obavezno, evo, već sutra, ali drugim povodom idemo gore put Dojkinaca i tog dela Visoka. Tako da, u isto vreme da se zahvalim i na podršci lokalnoj samoupravi, gospodinu Bobanu Toliću, također iz komunalca. I evo, to još jednom kažem da su, što se tiče prohodnosti puteva za sada, gore sve u redu. Rekli smo da je radio veza u nekim situacijama i jedini način da se kontaktira i da se komunicira sa drugim ljudima, i tu ste vi jako važna spona. Važno je da se onima kojima je pomoć potrebna pruži blagovremeno. Tako je. Pa u tim selima, da kažem, dosta su to zabačena sela, i u tim nekim selima nema još uvek mobilne mreže signala, tako da mi smo time što smo posetili ta sela od meštana čuli neke informacije da li šta treba u datom trenutku, kontaktiramo dalje putem naše radioveze dole krizni štab i onda koordinacija ide dalje i uspostavljamo dalje vezu. Ovo je, verujem, velika ljubav prema ovakvom poslu. Da, da, u stvari da bi neko bio radioamater, pre svega sve i dovelo do to mora da voli, naravno.
i svakim danom, svakim mesecom, što ste više u tom hobiju, sve se više zaljubljate, što jedan naš kolega reče, kad uđe to u krv, znači tu više nema izlaska. I sama ta tehnika i tehnologija sve brže napreduje, tako da i mi gledamo da budemo u korak sa svim tim novotarijama i mogu slobodno reći da smo, ajde da ne kažem prvi, ali u vrhu od klubova koji imaju sve te vrste radioveza, sve te komunikacije, čak eto i da budem, što se kaže ovako, zahvalan tome da imamo i Podmlak i sa njima radimo redovno, imamo i te vežbe sa njima, da kažem neke treninge, oni su redovni kod nas, naravno u komunikaciji smo i sa običnim građanstvom, preko tih nekih naših linkova vrlo rado se odazivaju ljudi da nam javljaju, da nas obaveštavaju o situacijama na terenu, tako da za sada sve funkcioniše, naravno eto Milan će malo objasniti oko ove kamere za koju vjerojatno znate, tako da ćete i to čuti. Da, dakle ima ko da vas prati i da vas nasledi, veoma važnu ulogu imate naročito u ovim zimskim danima, situaciju pratite i putem kamera koje su instalirane. Tako je, kamera je visoke rezolucije i kameru smo nabavili putem projekta zahvaljujući opštini, to je grada Pirota, i ovo je instalirana na jednoj od visokih dominantnih tačaka i možemo da nadgledamo ceo grad, a u ovim trenucima bitno je da vidimo da li negde na autoputu ima neki zastoj, da li je došlo do neke saobraćajne nezgode, pa ako tu ne radi mobilna telefona ili nešto, možemo putem tog videolinka da dojavimo mesto, lokaciju nesreće. A inače sama kamera, njena namena je za letnje periode kao preventiva protiv šumskih ili velikih nekih požara. Da, imali smo situaciju tokom leta da vidimo na vreme upozorenje i da se upute ekipe tamo. Tako da ovog leta nismo imali šumske požare, a ti linkovi nam dosta znače, radio linkovi, jer smo im omogućili dosta građana i onih putnika, namernika, turista koji posećuju Staru planinu, imaju one table jasno označene gde se vidi da na 8. kanalu PMR-a najčešće nose te male ručne stanice i onda oni mogu da stupe u kontakt putem tog kanala sa nama i da im pružimo neku pomoć ako im je potrebna. Imali ste mnogo uspešnih akcija i ja vam želim da dalje radite dobro i da imate što manje nekih intervencija. Da, svaka čast. Hvala i vama na podršci i naravno da iskoristim priliku apropo ovoj priči koju je Milan rekao. U planu je da se sa čelnim ljudima naše lokalne samouprave sa određenim strukturama napravi neki dogovor, eto to je naš neki predlog iz radio kluba, da sam grad oformi neku službu kao što je Gorska služba spašavanja. To ne mora da se zove Gorska služba spašavanja, neka se zove Planinska služba spašavanja, ali da to bude sastav ovde od naših ljudi. Imamo dosta mladih ljudi, da kažem difovaca, mladih sposobnih ljudi koji će to i volonterski da odrade. Nije problem. Znači, dovoljno je samo ljude uposliti i vidjet ćete da će to funkcionisati maksimalno. Preko određenih programa može se doći i do te opreme i, eto, kažem, u planu je da razgovaramo sa ljudima ako možemo da pokrenemo tu inicijativu. To bi bilo veoma interesantno i korisno i nadam se da ćemo razgovarati o tom projektu i realizaciji. Očekujemo da nas zovete, dolazimo. Jedno čekamo da tako nešto počne. Hvala vam mnogo što ste bili moj gost. Hvala i vama, prijatno. Cene daljinskog grejanja promenjene su od 1. januara. Vlasnici poslovnih prostora koji koriste usluge gradske toplane dobijeće račune umanjene za više od 20%. Računi varijabilnog dela za stambeni prostor biće uvećani, dok će fiksni deo za ove korisnike biti manji, objašnjava direktor ovog javnog preduzeća Bratislav Ćirić. Variabilni deo na koji naši građani imaju uticaj, znači što se tiče štednje i svega ostalog, on će biti veći, dok će fiksni deo koji građani plaćaju u letnjim mesecima kada nema grejanja biti znatno manji. Kad se to sagleda na nivou cele godine, računi će možda biti veći za neki prosečan stan, za prosečnu potrošnju nekih 1-2%, što apsolutno nije nešto značajno. S tim što će u januaru i februaru, toliko ostalo da kažem udarne grejne sezone, računi biti znatno veći, mi ćemo svakako izaći građanima u susret i napraviti neke mere da im olakšamo plaćanje računa za ta dva meseca.
Minimalna cena rada povećena je od 1. januara sa 143 dinara po radnom satu na 155 dinara. Povećanje od 8,6% iznosit će u proseku oko 2000 dinara. S obzirom na to da na sednici Socijalno-ekonomskog saveta u septembru prošle godine nije postignut dogovor, odluku o visini povećanja minimalca donela je Vlada Srbije. Tada je dogovoreno i da u naredne tri godine minimalna cena rada dostigne visinu minimalne potrošačke korpe. Gradska uprava Pirot raspisala je javne pozive za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja, za finansiranje projekata nevladinih organizacija, programa Božićne škole sporta i za stipendiranje studenata deficitarnih zanimanja. Za medijske projekte izdvojeno je 25,5 miliona dinara, a konkurs je otvoren do 25. januara. Za projekte nevladinih organizacija iz budžeta se izdvaja oko 7,5 miliona dinara. Ovaj konkurs je otvoren do 30. novembra. Za dodatnih 10 stipendija studentima bit će izdvojeno 900.000 dinara. Deficitarna zanimanja, prema podacima filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, su diplomirani inženjer tehnologije, profesor matematike, doktor veterine, diplomirani inženjer elektrotehnike i diplomirani farmaceut, rekao je Sava Kostić, načelnik odjeljenja za vanprivredu. Studenti prijave mogu da podnesu do 7. februara. Za programe Božićne škole sporta namenjeno je 1,4 miliona dinara, a konkurs je otvoren do 22. januara. Pravo na besplatne udžbenike po odluci grada Pirota ima treće dete u porodici, a to pravo ostvaruju i deca osnovnoškolskog uzrasta korisnika novčane socijalne pomoći Centra za socijalni rad. Zahtevi za ostvarivanje ovog prava za školsku 2019-2020. Godinu podnose se u uslužnom centru na šalterima 12 i 13 od 15. januara do 15. aprila. Infodan o dualnom obrazovanju biće održan u sredu od 11 sati u prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Infodan namenjen je predstavnicima privrednih subjekata i škola, a ovaj događaj se organizuje kako bi se na jednom mjestu sreli svi učesnici procesa dualnog obrazovanja. Jedan od ciljeva je da se omogući bolja informisanost kako bi svi zainteresovani dobili odgovore na ključna pitanja u vezi sa ovim procesom. Biće predstavljen model dualnog obrazovanja u Srbiji i pravni okvir koji reguliše ovu oblast, a biće ukazano i na uloge, prava i obaveze svih učesnika u procesu sprovođenja dualnog obrazovanja. Najavljeno je prisustvo predstavnika Privredne komore Srbije, Školske uprave Niš, Nacionalne službe za zapošljavanje i lokalne samouprave. Organizatori su Privredna komora Srbije i Ugovorna okružna Privredna komora Pirot. Fudbalski savez grada Pirota pokreće formiranje digitalnog muzeja pirotskog fudbala povodom 100 godina fudbala u Pirotu. Upućen je poziv građanima koji posjeduju fotografije, dokumente i predmete u vezi sa istorijom pirotskog fudbala od vremena kada je Pavle Nikolić 1919. godine doneo prvu fudbalsku loptu u Pirotu do danas da se jave predstavnicima saveza ili da ih donesu u prostorije Fudbalskog saveza grada Pirota radnim danima od 18 do 20 sati. Detaljnije informacije možete da potražite i slanje maila na adresu ofspirot@gmail.com. U saopštenju Saveza navodi se da će muzej biti dostupan svima kao svedok istorije i razvoja pirotskog fudbala. Svetski dan snega biće obeležen u nedelju 20. januara na Planinarskom domu. Časovi skijanja, obuke za vožnju, snowboarda i druge discipline kao i iznajmljivanje ski opreme biće besplatni. Organizovan je i besplatan prevoz, polazak je u 10 sati kod Hale Kej. Organizatori su Ski klub Midžor, Sportski centar Pirot i Ski servis O2 Pirot. Svetski dan snega je akcija Svetske skijaške federacije. Tokom predstojećeg zimskog raspusta Sportski centar Pirot organizovat će i ove godine Božićnu školu sporta. Svečano otvaranje predviđeno je za 1. februar na gradskom klizalištu, rekao je direktor Sportskog centra Nenad Đorđević. Piroćanci će tada prvi put moći da vide i program umetničkog klizanja. Poštovani gledalci, ovo je posljednja informacija u današnjem izdanju Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Podsjećam vas da sutra u repriznom terminu pogledate prvu emisiju serijala Oratite si s nas o pirotskom govoru. Ukoliko ste juče propustili, saznaćete zašto ne bismo smeli da se stidimo svog lokalnog govora, zašto moramo da ga čuvamo i da naravno argumentima odbranimo njegovu lepotu od možda nekih zlonamernih kritika. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Lepo dočekajte i proslavite i doček pravoslavne srpske nove godine. Od ponedjeljka će sa vama biti Denis Ranđelović. Svako dobro.